Poštovani prijatelji i oni drugi, braćo i sestre, poštovani moji gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje našeg i vašeg komparativa. Današnja emisija se priprema bez interneta, a to je samo još jedan veći izazov. Često se dešava da kad nešto od alata nestane za rad, ljudi su kao paralizovani, prosto kao da smo zaboravili da razmišljamo nadvor od kutije, kao da ne shvatamo da ako nešto nema, ima još 2 ili 3 šanse ili mogućnosti da se to reši na neki drugačiji način. Pokušat ćemo da ovu emisiju spremimo na najbolji mogući način. Ova me današnja emisija podsjetila na jedno književno veče u Sponi kad smo portretirali Basaru. To je bilo za jednog svetog Nikole, biše jedna hladna zima i nestalo je struje. Pa, misleći da onda otkažemo književno veče, još i veliki pravoslavni praznik, mnogi ljudi su sa porodicom ili kod prijatelja, mi smo rešili da napravimo književno veče pod lampama. Beše to jedno veče koje, uprkos mnogim književnim večerima koje sam ja napravila ili na kojima sam prisustvovala, jedno od retkih koje sam upamtila do dana današnjeg. Nadam se da će ovaj izazov danas da bude dobar za nas, pa da napravimo još bolju emisiju od uobičajeno bez alata zvanog internet. Dobrodošli. Ajde da nekako počnemo da pletamo današnju emisiju komparativa. Prva rubrika je rubrika Aktuelno. Ne mogu da vam kažem na kakvim sam tantalovim mukama kad dođe do ove rubrike, zatrpana sa hrpom beleški ovde u svesci, ne znam o čemu prvo da pričam. Školska godina je počela, moj je inbox pun raznoraznih poruka od roditelja, raznoraznih poruka od učitelja. Da li ste vi, kogod stoji iza ovog projekta i koji ga je potpisao, ili je to samo nešto što je neko usno naređenje ili malo svesni šta radite? Da li vi, ljudi, imate kompas? Ne vi. Da li svi mi imamo kompas ili je sve otišlo do đavola? Škola je u moje vreme bila izvor radosti. Ja se osnovne škole skoro i da ne sjećam. Pre neki dan mi je jedan drug iz osnovne škole rekao: da li se ti sećaš da je cela škola, svi muškarci u školi su bili zaljubljeni u tebe? Ja se toga niti sećam, niti to znam, to prvi put čujem sada. Ali skoro da sam sve zaboravila što se tiče nekakvog znanja. Zaboravila sam sve što se tiče tih družbi. Cele godine su mi nestali iz memorije, a pamtim osjećaj. Meni u školi u to vreme bilo lepše nego u kući. Da li vi znate šta vi radite svojoj deci kad ih stavite ispred kompjutera sa programom koji ne radi i na kraju stavite neku floskulu tipa uživajte u nastavi ili zabavljajte se? Imate li vi uopšte predstavu šta znači zabava? Da ste vi osetili nekad emociju uživanja? Kako se čovek osjeća kad se raduje, kad mu je lepo? Jel znate da na kraju neće deca ništa da pamte? Pamtit će osjećaje. Znate koliko je roditelja frustrirano? Ja ne mogu sad da vam spustim neke klipove koje sam vam planirala, ali mogu da progovorim na ovu temu. Ja ne mogu da vam kažem neke stvari koje sam planirala da vam kažem, jer prosto sada i ne može i da se isprinta to zato što ne može da se pošalje mailom, ali ipak znam o čemu govorim i mogu da vam pričam 3 dana i 3 noći na ovu temu. Pa date ljudi, ja vam i to govorim sebi, to govorim drugima. Dajte da se opametimo. Je li ovo škola? Jel znate šta škola znači? Hajde se vratite malo na neke udžbenike koje su malo starije od ove zadnje, od marta na ovamo histerije. Kad se svima opra na brzaka mozak da ja ne mogu da poverujem u šta su se ljudi pretvorili i na koje su se sve koloseke prešaltali dok ste rekli keks.
To je evo prva tema, opet je škola. Žao mi je što ne mogu da govorim da je aktualno da se otvorilo neko novo pozorište, da konačno ovaj grad ima bioskop ili da su se, ne znam, na trgu ljudi okupili pa zaigrali jedno što bi ja voljela da nekada živim ili doživim neko grčko sirtaki. Žao mi je što nemam takve vesti, nego umesto toga imam ovo što imam. Dok se ne spremi materijal i dok nam ne pošalju, jer je kamerman iz naše televizije bio drugim radnim obavezama sprečen i nije mogao da ode, a ja sam prisustvovala sam tom događaju i bila sam preneražena koliko je malo televizija, u stvari videla sam samo jednu, to je bilo TV Sitel, snimala taj događaj. Znači, to je bilo, čini mi se, u sredu, sad i ne pamtim, sledeće emisije ćemo da damo malo opširnije o tom događaju. Ja sam nedavno čula za tu organizaciju Od nas za nas, našla sam ih na internetu na profilu kod jednog mog prijatelja, pogledala sam neke stvari šta te žene rade, čime se oni bave. Prosto dobila sam zipovano znanje. Kad je krenula cijela priča oko obavezne vakcinacije, ja sam bila pomalo indiferentna iz jednog prostog razloga što nisam imala malu decu i gledala sam tuk i tamo beglo, čitala komentare drugih ljudi i na drugim zidovima. Neke su se majke penila, ne bih rekla, nego žustro branila svoje stavove. Nisam imala svoj stav, kako što rekoh, iz jednog veoma prostog razloga, jer je moja ćerka Tijana već jedna odrasla devojka, mlada žena, tako da nisam, što bi se reklo, imala taj vruć krompir u rukama i ta tema nije bila u fokusu moje pažnje. Na ovom protestu koji je bio protest protiv cele ove histerije oko pandemije, novih zakonskih mera koji se na jedan ili na drugi, na mala ili na velika vrata po različitim zemljama sveta prosto provlače. Bilo je mnogo toga. Ja vam nosim neke od transparenta, htjedoh da ih okačim ovde, onda sam shvatila da je to tehnički nemoguće. Ovo je jedan transparent, a vi razmišljajte na tu temu. Ovo nema veze sa pandemijom, ovo su neke univerzalne poruke, ovo ima veze sa zdravom pameti i zdravom logikom, dragi moji gledalci. Evo, ovo. Ovo što ja sam na par puta rekla, ne znam da sam to pomenula u televiziji ili sam na svom Facebook profilu na tu temu, jer se ja s ovim temama žustro bavim i vičem na sav glas. Znate da ponekad vikanje ili dranje je znak nemoći, to i mali vrapci znaju, ali ponekad je čovek nemoćan, pa ako vikne na sav glas, vikne se nadom da će da ga čuju. Iako u stvari najvažnije stvari i najmoćnije su poruke koje se šapuću. Svi smo se i drali i šaputali, znamo da je dranje znak nemoći. Ali, šta sam htjela da kažem, zašto malo duže držimo ovaj slogan ili ovu parolu? Ja već odavno govorim da svako ima pravo ko slobodno ljudsko biće da izabere. Da li će da nosi kapu za gnjurenje, peraje za gnjurenje, masku, da li će da stavi 1 ili 10 vakcina. Sve je to u redu. Ja mogu da razumem da jedni ljudi, to je kao da izaberete da li ćete da idete na hemoterapiju ili ćete da kažete ne, nosim punu odgovornost, iako imam rak, odbijam sve metode konvencionalne medicine, tražim neke druge puteve. Ono što ja hoću da vam kažem i što i vrapci na granama znaju, znate i svi vi, samo vas na to podsjećam, konvencionalna medicina nije jedini put do zdravlja. Ako ste već bolesni, to ponavljam od svoje 21. godine, nije trebala da se pojavi korona morona za mene da bi ja to rekla ili spoznala. Ja sam čovek koji preko 25 godina nije popio ni jednu pilulu.
Imam i veoma intiman i ličan razlog za to. Moja majka je bila jedna žena koja je postala zavisna od antidepresiva i to je imalo za nju jedan tragičan kraj, ali ne bih se na to, uopšte nije point ove priče. Znači, ovaj slogan bi trebao da stoji ispred svake škole, ispred svake ambulante, ispred svakog dečijeg dispanzera, ispred svakog obdaništa. Ne znam ko to misli da može na silu da natera nekoga, mene, moju ćerku ili moje buduće unuke, da na silu nešto stavi u vlastito telo. Ako mi to dozvolimo, onda za to nam neće biti ni fondacija kriva Melinda i Bill Gates, niti naš ministar zdravlja koji bi da bude veći papa od samog pape, ani ostala ekipa. Nebitno da li smo ovde, u Melbourneu ili u Čikagu ili u Beogradu. Dragi moji gledaoci, ako mi to dozvolimo, odgovornost je naša i samo naša. Sve dok mi dremamo ispred televizora ili ispred kompjutera ili na Facebooku i grančemo, a kao ponašamo se mi sve uradi smo, ali ne da doše dušmani, prolazit će sve. Ja tek mogu da zamislim šta će da bude za mesec ili dva, jer znam scenario, mnogi ga od vas ne znaju i misle da je ovo neki sezonski grip koji će tek tako da prođe i da ćemo svi da se vratimo na ono što je nekad bilo. Imam loše vesti za vas, nikada više neće da bude kao što je bilo pre Nove godine, to treba da znate, da ste svesni toga. Ne samo to, žurkica samo što je počela. Ako se mi ne probudimo dok ste rekli keks ima danju noću da gnjiždimo po kući, ne znam šta će sve da bude. Može se desi da vakcina bude obavezna i da bez vakcine, bez boc, ne možete da napustite zemlju. Sad sam neposredno, evo i to da se zahvalim na frizernici Nela i na tu ekipu koja me godinama malo od malo uprisnoji i na moju divnu Melisu koja me evo šminkala sada kad već nisam mogla da nađem u 5 do 12 nekog profesionalnog šminkera. Tamo sam čula u toj frizernici koja je atipična po mnogo čemu je, i zato je volim jer nema ogovaranja, možete nešto pametno da čujete, da je u Londonu postoji korona aplikacija. Bez te korona aplikacije na telefonu ne možete da uđete u restoran, ne možete da uđete u neki mol. Ta korona aplikacija, ukoliko se razbolite, može da pokaže vaše kretanje u zadnjih, ne znam, nije 2-3 dana, ako sam dobro razumela. Uopšte ti detalji kako radi ta korona aplikacija su nebitni. Bitno je da se polako uvodi kontrola, da se polako uvodi ono veliki brat te posmatra. Evo vam još nešto od ovog protesta. Meni je mnogo važno da i makedonski narod bude upisan na karti slobodarskih naroda, na mapi sveta. Zato što ja ne volim, iako imam mnogo malo makedonske krvi u sebi, da se pejorativno govori Makedonče. Ako Makedonče hoće da bude Makedonac sa velikim kapsluk, pa ne znam kako da vam kažem, mora malo i da zasuče rukave, mora nešto i da uradi sam, ne može sve da mu drugi odrade. Ovde su se našle grupa majki, ja sam im napisala da sam im bezmerno zahvalna za bitke koje biju i za spoznaje do kojih su došli. To su žene veoma marljivo i temeljno kopali po internetu i po zakonskoj legislativi Republike Makedonije da bi došli do nekih odgovora, nešto što mi kao guske u magli ne znamo ili pravimo se da ne znamo. Ovo je ipak, evo vam još jedan. Ovako. I ovo je najmoćniji, moja drugarica Kika, verna moja druška koju bezmerno volim,
rekle zadrži sve parole, ova mora da stoji u sobi mog i njenog Andreja. Evo, da li vi shvatate šta ovo znači? Ovo su dve reči koje znače jedno te isto, dragi moji gledalci. Dok ne spremimo za sledeću i ne stignu nam od samog organizatora događaja, čak i žena rekla da je neki gospodin samoinicijativno iz Kočani javio se kao sponzor, pa od nigde niko da se pojavljaju i tako su nastale ove parole koje su nam 2-3 male devojčice delile svime nama koji smo bili prisutni. Meni je mnogo važno da stoji negde zapis. Prosto sam posramljena što je samo jedna televizija bila i ona prosto nije htjela da mi izađe u susret i da snimi neki klip koji bi mi kao TV Plus Kumanovo upotrebili. Malo treba svi da vežbamo tu kolegijalnost i solidarnost da jedni drugima uskačemo kad nam to zatreba, ali zato će gospodin Vladimir koji je snimao ceo događaj, kako nam mi je obećao, dati i poslati ceo materijal, pa ja se nadam da ćemo ga u nekoliko delova pustiti u ovoj emisiji iz jednog prostog razloga, zato što taj protest nije bio samo protest gdje su se slušale neke parole. Ne pamtim da sam se nekada više naježila i da sam plakala kao kad sam čula makedonsku himnu, ali to su stvari koje bi svaka majka koja ima malo dete i ne samo malo dete, možda i baka, trebalo da zna. Stvari koje su vezane za vakcinu, za zakonsku legislativu, treba da znamo da ako skupimo 10.000 potpisa, nema nešto što ne može da se promeni. Ljudi, ovozemni zakoni nisu isto što i Božji zakoni. Božji zakoni su samo nemenljivi, uklesani u kamen na gori Sinajskoj. Svi drugi zakoni su zakoni koji su donešeni od ljudi, analogno tome mogu i da se menjaju. Ovdje imam jedne fotografije, bio je jedan divan događaj sad u nedelju u Ohridu. Ja nisam neke fotografije iz Ohrida uspjela da, to je prva moja neki radni odlazak u Ohridu, ali sam dobila od moje drugarice jedan divan, to je jedna divna žena, jedna divna duša, psihoterapeut je bila u Njujorku, ove fotografije na poklon. Ovo je čarobni Ohrid, fotograf koji ih je napravio je preminuo. Moja drugarica se zove Tatjana Čakulev, a ja se nadam da ću ih kod poznatog kumanovskog čoveka i gradskog lika Macelora da ih uramim, pa da će da budu jedne od novih uramljenih slika u moje novo gnezdo. Toliko za današnju rubriku Aktuelno, iako bi mogla... još ovo da ne zaboravim. Mnogo mi je to potreslo, vidjela sam, jasno mi je bilo koliko je sati i šta se dešava. Ne znam da li vi pratite tenis. Ja tenis sam jedno vreme i to u vreme Zine Garrison, Borisa Bekera, Martine Navratilove, pratila mnogo tenis. To je bio jedan, taj tenis je bio prava umetnost da se gleda. Onda su se pojavili neki drugi likovi, bio i Boba Živojinović, sećam se kao sada da sam mnogo tugovala što ga nisam uživo gledala na jednom meču u Sarajevu, ali tenis u međuvremenu mnogo promenio, pojavio se jedan lik divan kao Novak Đoković. On je u početku meni bio veoma antipatičan, možda zato što ja nisam voljela taj eksplicitan nacionalizam, ili bar u to vreme moja predstava ili moje poimanje nacionalizma imalo jedan potpuno negativan i pogrešan kontekst, pa kad bi on ovako zamahnuo sa ta svoja 3 lepa prsta, mene on podsjećao na Tijaninog oca i na njegova predviđanja za moj život. Ja to nisam voljela da gledam, pa i nisam ga nešto posebno pratila. U međuvremenu porasla sam ja, evoluirala sam ja, evoluirao je malo i Đoković, promenile su se moje
emocije, odnosno empatija moja za njega i za njegov rad i za njegovu misiju na ovom svetu se dosta promenila. I sad sam ga gledala, u stvari gledala sam njegovu konferenciju za štampu na teniskom turniru u Parizu, znači na Roland Garrosu, i vidjela sam kako su ga grubo prekinuli usred pres konferencije onog trenutka kad je počeo da priča o validnosti, odnosno o ispravnosti korona testova. Ne znam šta da vam kažem, koji su gori znalci, da li oni sa 5 fakulteta koje govore po 5 jezika, koji su duboko ubeđeni da sve znaju i ništa ne mogu da čuju, istina može da im stoji ovde, a pošto su bezmerno sujetni, a sujeta, hteli mi to ili ne, sestra rođena đavolu, oni vam istinu priznati neće, već će da se drže svojih stavova, a po meni nema veće definicije za ljudsku, ne bih rekla glupoću, pošto ja duboko verujem da ne postoji glupi čovek, o tome ću da pričam na dugačku i na široku nekod narednih emisija, i da planiram da Einsteinovu floskulu da je samo vasiona, beskonačna i ljudska glupoća jednom u ovom životu da je argumentirano pobijem. Znači, moje duboko uverenje da glup čovek ne postoji, postoji samo uspavano ljudsko biće i sujetno. Sujetni su možda i gori od uspavanih, ili onih koji su završili neko srednjo farmaceutsko školo, pa bi vam preporučili da korona testove pravite 3 puta na dan, kako bi se oni malo manje bojali i kako bi se malo više sigurno osjećali u vašoj blizini. Šta je gore, recite mi vi, ja pametna nisam. Znam šta Novak Đoković zna, znam šta je bila njegova misija koja je izašla iz okvira samog tenisa kad su on i moj divni omiljeni Goran Ivanišević organizovali onaj turnir, šta je izašlo onako na sva zvona nakon tog turnira, šta se sada dešava. Treba samo da pogledate jedan meč Rolanda Garrosa ko je ikada pratio tenis. Moja je majka pokojna bila prva žena koja je donela tenis u Makedoniji. Možda je to jedan od razloga zašto ja volim toliko tenis. U nekoj drugoj prilici ću da vam pričam zašto volim košarku. Ali treba da pogledate kako sada izgledaju sablasno tribine u Parizu. To je živa tuga. Treba da slušnete šta rade igračima, kako ih mrkljaju, da se oni proveravaju sa tim korona testovima. Ja mislim da više nije u pitanju korona, nego je pitanje živeca, pa verovatno, pošto je po tom pitanju naš medeni Novak Đoković pokazao se da je džedaj, da će on tu bitku živaca da izgura do kraja, jer sve ovo je možda nešto drugo, ali ponajmanje je tenis uživanje i za one koji ga igraju i za nas koji ga preko malih ekrana pratimo. Hvala vam. Prelazimo na sledeću rubriku, a to je Svet knjige, moj svet, tvoj svet. Kako sam vam već rekla, ja kad sam radila enciklopedije, kad bi ih pustila u štampariju, više se nisam bavila njime i nisam tražila greške koje je svakako bilo. Elem, ovo jeste malo drugačiji vid posla, pa zato što je vizualan, audio i ima neke druge aspekte, ja htela, ne htela, moram sebe da gledam po nekoliko puta kako bi prosto zadovoljila sve standarde i kriterijume ovog medijuma, iako, kako vam rekoh, ja nisam profesionalni voditelj po vokaciji. Kad sam slušala, mislim da je to bila zadnja ili predzadnja emisija, rekao, Bože dragi, ja pričam srpski kao Zoran Zaev. Da me sa neke strane moj pokojni otac sada sluša, on bi samo onako, bez da me grdi,
prevrtao očima i čudio se šta se desilo sa mojim srpskim književnim jezikom. Istina jeste da ja ipak sada sam u ovom trenutku najviše u interakciji sa Umanovcima. Nećete mi zameriti ako svaki peti padež prosto pogrešno uvodem. Ja jesam sklona tome sam svedočila. Mislim da sam na fakultetu imala jednu prijateljicu koja je bila, koleginicu na fakultetu koja je bila iz Lebane, to je jedno malo mesto u Srbiji. I kad je moj tata došao u Skoplje, on je živio u Beogradu, samo je pitao, kaže, šta se desilo sa tvojim srpskim? I onda sam shvatila da sam ja jedan audio čovek ako je u okruženju ljudi iz jednog jezičkog ili govornog područja, veoma lako i veoma brzo mogu da primim akcenat ili naglasak ili tu otuda možda i to malo moje meko L koje se ne znam odakle pojavilo, otuda možda i te moje bisere, malo crne, malo bele bisere u odnosu na moje padeže. Nadam se da se nećete baviti time i da mi nećete zameriti nekad, prosto kad se uzbudim ja na to malo manje pasim. Biću veoma kratka jer je prethodna rubrika bila jako duga. Kako smo shvatili, 21 put treba nešto da se ponovi da bi ušlo u duboku memoriju, pošto vidim da slabo nešto obrađujete svoj domaći zadatak. Evo vam ponovo i ovu ću knjigu da ponavljam svake emisije, sve dok sam u ovom studiju, dok ne nađem i Orvela, za da možete da shvatite šta vam se sada i ovde dešava. Znači, Huxley vrli novi svet. Ne može da ovo ne pročitate, a da mi govorite koliko ima danas zaraženih. Prosto neću da vas slušam, ima da vam spustim slušalicu ili na takve poruke neću da odgovaram. Veoma prosto, nemam šta drugo da vam kažem. Ova knjiga se zove, Bože dragi, tad sam još i bila Hodžić, toliko mi je bio pamet. Ovo je Beograd 2012. A ovo izdavač je Clio, a knjiga se zove Izmanipulisana reč. Clio je jedna divna izdavačka kuća iz Beograda. Toplo vam preporučujem njene izdanja. Nema ako i nemate neki vodič, malo bacite pogled na internetu šta ova izdavačka kuća ima. Ovo je jedna, sad otvaram na slepo, i evo sad ću šta sam ja podvukla pa ću to da vam pročitam. Nemam nikakav plan. Manipulacija rečima je svojevrsno nasilje nad onima kojima je namenjena i nad samim rečima kao stožeru naše demokratije. Uopšteno rečeno, pod manipulacijom ćemo ovde podrazumevati delovanje silom i prinudom kojima se lišavaju slobode oni koji su njima podvrgnuti. Prema tome, ona je nečasna i sramotna po onoga ko se njome služi, ma kakvi bili ciljevi koji želi da postigne. Ovo objašnjenje nam izgleda neophodno zbog značenja koji neki autori pridaju pojmu manipulacije u oblasti ljudskih odnosa. Izmanipulisana reč, Philip Breton. Ovdje ću još samo jednu da vam preporučim, ove druge ćemo da ostavimo pošto je predugo trajala prethodna rubrika. Ja prosto ne mogu da stignem da sve ubacim od onoga što želim. Znači, knjigu koju želim da vam preporučim, ovo je prva knjiga koju sam ja u životu prevela. Bila mi je jedna od najtežih knjiga u životu, samo da vidim. Ovo mi je porodica Stančić poklonila, to je bilo 2016. u Čajeru u Skoplju. Inače, knjiga je izašla, 2003. I kaže, preveduvač, to su Robert Alađozovski i Lavinija. Prireduvač je, redaktor je Robert, a prevod je Lavinija Šuvaka. Objavio je Templum. Sada neću da ulazim u
priču i background izdavačke kuće Templum. Sada ima to, ta parica ima dve strane, ima nešto što je za pohvalu i tu ćemo da hvalimo, i ima onaj druga malo manje, a to je odakle dolaze financije. Ali ja nisam htjela da vam preporučim postkolonijalnu kritiku, već jednu drugu knjigu koja izgleda potpuno identično na ovu, a koja mislim da svako iole malo pismeno, obrazovano čeljade na uzrasti od 25 do 75 godina mora i 3 puta ću ja kažem mora da je pročita. To je knjiga koju sam ja prevela, pa ja mislim da sam jedan ovako najmanje, jedan ovakav filđan suza isplakala dok sam je prevodila. Knjiga se zove Eichmann u Jerusalimu, istorija o banalnosti zla. Autor je Hannah Arendt. Tu knjigu sam, ne znam u koliko primjeraka poklonila, imam je i ja, tamo je negde zatrpana u toj garaži zajedno sa još nekoliko tona drugih mojih knjiga. Nisam uspjela da vam nađem, probajte da je nađete. Ja ne znam da li Templum ima svoj sajt, da li ta knjiga još uvek može da se nađe negde u biblioteci ili da se kupi. Ako neko od vas to otkrije, molila bih da mi to kaže ili da mi napiše. Znači, bit će vam jasno, mnogo jasnije, ono što sam vam, čini mi se, u prethodnoj emisiji rekla, zašto su Rumuni i Mađari bili veće pape od samog pape kad se radilo o pokolju Jevreja u Drugom svjetskom ratu. A zašto su neke zemlje sa severa imale brojke ispod 1000 u odnosu na preminule Jevreje? To je ono što se tiče ove zakonske legislative, to je ono što se tiče raznoraznih zakona. Evo, i u prošloj emisiji ne stignuh da pomenem, a 3 su mi rekli i hvatala sam te beleške. Sad su mi opet ovdje u ovom frizerskom studiju kod Nele isto rekli da je ova 2-3 dana na najjače pušteni su policajci u pogon da pišu kazne za maske, odnosno da li se maske nose ili ne nose na ulici. Sada se obraćam policajcima, vojnicima, čuvarima reda i mira. Neću vama da preporučujem da čitate Eichmanna u Jerusalimu. Ja ću samo da vas zamolim, kad god mognete, da skinete masku, udahnete malo punim plućima vazduh i da se zapitate da li ste na pravoj strani. Dok ne shvatimo, draga braćo i sestre, da smo svi, ali verujte me, sad se ježim, svi na istom Titanic brodu. Nebitno da li ste u prvoj klasi i pijete kurvazije, belis ili šampanj iz porcelanskih čaša, ili ste na dnu broda u 3. klasi gde se kao sardine, gde su ljudi naređeni i spavaju kao Eva sardinice u konzervi, dok ne shvatite da smo svi na istom brodu, nema nam spasa. Onog trenutka kad shvatimo da smo svi u istoj priči, kad ovi koji mogu nešto i da urade malo izađu iz tog svog šarenog balona, prestanu da kmekaju, da nema koncerate, nema filmove, nema grčke vikend, ne znam šta, i da po internetu neukosno žvalave, Bože me oprosti, šta su se interneta kupili da jedu. Kad ti shvate da su na istom brodu sa ovim ljudima koji rade sa 15.000, onda možda i možemo da se sve ribice skupimo pa da i najvećoj ribi stanemo na crtu. Ako još dalje mantrate sve je džabe, onda da vam dam neki mali priručnik iz fizike, malo pročeprkajte šta je butterfly efekt, pa onda ćemo da pričamo dalje.
Toliko za današnju rubriku Svet knjige. Druge ću knjige od Pamuka pa do religije sveta i do nekih dečjih knjiga, do ove čudesne 1000 zašto, 1000 zato koje sam jedva našla, da popričamo u sledećem izdanju Komparativa. Hvala vam. Prelazimo na moju sledeću rubriku, a to je iz rečnika srpskog jezika. Za danas ću da vam kažem samo 3 reči, iako je taj spisak malo veći, ali u prilogu vremena da malo probamo da to skratimo, jer me sve vreme opominju, a još kupila nisam onaj famozni peščani časovnik. Znači, prva reč za danas je reč fragilan. Da li znate šta znači reč fragilan? Druga reč, pošto smo dosta govorili o Matejče i o Kurbinovo, da li znate šta znači devastacija? Devastacija. I u kom kontekstu se ta reč upotrebljava? Da li znate šta znači autokefalnost? Ja sam se prosto prenarazila, dragi moji prijatelji, braćo i sestre, kad je pored mene stala jedna duša koja je prilično, ovako da kažem, ne mogu da kažem da je sa Bogom, ne mogu da kažem da veruje u Boga, upotrebit ću pobožan, a da se pritom ne sapletem i da ne bude taj izraz upotrebljen pejorativno. Ta žena je za ovo rekla da je učkur. Evo vam domaći zadatak, da li znate šta znači reč učkur? Ovo učkur, moja pravoslavna braćo i sestre, nije. Ne mora da stoji krst da biste znali da je ovo brojanica. Brojanice i u islamu su veoma slične. Da li znate šta se broji? To nije narukvica, to nije aksesuar. Aksesuari su nešto drugo. Ovo može da bude, ne znam, ova moja 5 dinarka koju sam kupila u Istanbulu u jednoj antikvarnici, tragajući za velikim školjkama, ali ovo aksesuar nije. Ovo je brojanica, a za vas je domaći zadatak da otkrijete šta znači reč učkur. Prosto sam se ovako prenarazila, pa sam mislila šta da kažem i onda nisam rekla ništa, oćutah samo. I poslednja reč za danas je reč nacionalista ili nacionalizam. Malo ću samo nekoliko stvari da kažem u tom kontekstu. Moja se definicija za ovu reč veoma drastično promenila u zadnjih godinu dana. Za to imam veoma intiman i lični razlog. Ja sam jedno vreme radila u sponi sa Milošem, to je jedan, već sam vam ga predstavila, kakav je to čovjek, vidjeli ste i sami, čime se on bavi i tako. I imala sam priliku da vidim šta znači ljubav za svoj jezik, za svoj narod, za svoju zemlju uživo, u nemerljivim količinama i kako se ona pokazuje. Nebitno da li metete kancelariju, spremate projekat ili izložbu gdje će pola grada da dođe ili pravite pakete za ugrožene porodice. U ono vreme u koje sam ja nekako gradila neke svoje stavove i neka svoja gledišta i hvatala neki kurs koji ovako sad drugi je move da li je to bio ispravan ili ne,
ali sa svojih 21 i 22 toliko sam znala, narodski rečeno, toliko mi seče za te godine. Ja sam bila preneražena od nacionalizma, to je jedan od razloga zašto sam upisala jugoslovensku književnost. Ja sam bila Jugosloven, ostala sam bez svoje zemlje, raspad, moj otac plakao svaki put kad je prolazio makedonsko-srpsku granicu. To su bile moje intimne, najintimnije lične drame. Nekako sam porasla između Skoplja i Beograda, to je ono ko ja jesam. Ali taj nacionalizam takav kakav je bio u ono vreme je za mene bio grozan, jer sam ga percepirala kao dobar biznis. Tamo se u Bosni ratuje, ovde se vrte prasići na raženj, šleperi prolaze na granici, pevaljka na astal, a ja na televiziji govorim o rodoljublju. Ja sa takvim nacionalizmom ili sa nekim nakaradnim likom kao što je Arkan nemam ništa zajedničko. Mi smo biće sa dve različite planete. Ali sa Milošem Stojkovićem i sa mojim Icetom iz Melburna itekako imam nešto zajedničko. Mislim da je krajnje vreme da se svi ovi školovani, Bože me prosti, što bi rekla moja baka, ja sam mislila da su mnogo pametni školovani ljudi, sve do ih nisam upoznala. Moja baka je bila sa 4 odeljenja, moja bakuška Danica jedna je od najmudrijih i najpametnijih ljudi koje sam ja u životu srela, a srela sam ih podosta za ovo pola veka života. Znači, ajdete vi školovani, pametni i ne znam kakvi sve ne još, koji se ismejavate onima koji su nacionalisti kao da su to ljudi koji se ne kupaju, koji ne znaju šta je voda, a šta sapun, pa nešto se u grudi udaraju. Nacionalista je čovek koji bezmerno voli svoj narod, svoju zemlju, svoj jezik, svoju zastavu, svoje parče zemlje na koje je porastao, na koje je jeo i pio, svoj grad u kome se rodio, svoju majku, svog oca koji ga je napravio. Nacionalista nije neko ko mrzi. Nacionalista nema veze sa ikakvom mržnjom prema ikome. To znači volim svoje i poštujem sve drugo. Svi ovi koji se prodaju za velike kosmopolite, koji imaju više empatije za Sudan i za nasukane kitove tamo negde, a nemaju empatiju za mačku ispred zgrade i za svog komšiju, kao što su Skopljanci bili bezdušni i surovi kad je Kumanovo bilo bez vode. O drugim stvarima i da ne govorim, jer sad ću da počnem da plačem koliko je to strava i užasa. Treba da i ovo nanovo nauče šta znači nacionalista, šta znači nacionalizam. Nek vas niko na ovom svetu ne laže da je nacionalizam mržnja prema nekome ko je različit od vas. Hvala. Spremam se da uđem u ovu narednu rubriku. Držim u ruci olovku Mali princ, koju sam obećala da ću da je poklonim mom divnom kralju Andreju, i čitam nešto, piše ce qui est important, ce ne voit pas. Vi mislite šta to piše. Sljedeća rubrika je rubrika vera u Boga, vera u ljude, vera u sam život. Nikada više vernika, nikada manje vere u Boga. Nikada manje vere u život,
nikada manje vere u druge ljude. Ja ne znam gde ste vi veronauku učili, ko vas je veri učio. Mene na veru učio niko nije. Nešto sam gledala, malo sam krala, što bi se narodski reklo, odnosno učila od drugih. Gledala sam gde su reči i dela, a gde je suva retorika, odnosno prazne floskule. Ne slučajno su vicovi o popovima, koji su prilično, da kažem, neukusni, ali i ilustrativni, gde se kaže: slušaj me što zboram, ne gledaj me što pram. Ali mi se popovima nećemo baviti, što bi rekao jedan poznati Kumanovac, poznati bokser, kad su ga pitali šta on misli o protivniku. On je toliko koliko je bio, ne kažem rečit, verovatno rečit bio nije, ali bio je mudar. Rekao je: nema što ja da mu ja mislu, on neka mu ja mislu. Tako da, draga moja braćo i sestre, nemojte da se bavite popovima, nemojte da se bavite televizijom. Bog nije muzički džuboks, religija nije pamflet, mi nismo Jehovini svedoci. Bog je mnogo više, bavite se vi samim sobom. Ako vam ovakva kakva jeste crkva, ovakav kakav jeste islam ili pravoslavje ne paše, odnosno nemate nešto što vas iznutra vuče, kao što je jednu majku koju sam upoznala pre par dana nešto povuklo, pa je sa svojim sinom u invalidskim kolicima nekoliko puta bila na ostrog i sva priča o ostrogu, pa je oči pune suza, a ona kaže kako je neki Crnogorac njenog lepotana utaljena, a ta njegova invalidska kolica nosio na ostrog. Ako takvog poriva nemojte da se zamajavate i da se folirate. Bogu ne treba vaše kilo ulje, niti vaše hula hopke, niti vaše čarape. Boga ne zanima da li u petak prostirate veš, što je jedna moja drugarica ovako, ima preko 20 godina od toga. Ona zove mene i kaže mi: ja znam da kad si ti pobožna, mislim ja to kad čujem pobožna meni se plače, ali dobro, ajde, ja sam pobožna. I ja njoj kažem: dobro, poveli. Pa kaže: ja da te priupitam da li danas se prostire veš. Ona vara muža, tuče svoje dete, ali ko da se bavi time, bitno je da li se u petak prostire veš. Da ne postanemo pravoslavci koji će u sredu i petak da poste, a u ostale dane da jedu čvarke od ljudskog mesa, malo da se svi u pamet saberemo. Bog takvo pravoslavlje i takvu veru ne treba, sve to fino lepo možete mački o rep da okačite. A da bi bili iole malo pismeni, pošto ljudi koji se intenzivno bave, odnosno i su znatiželjni da otkriju svet drugoga pored sebe, ja vidim da raznorazni pravoslavci nemaju dve elementarne stvari. Ne znaju o pravoslavlju, ne zna kako izgleda Novi Zavet i on meni kaže da ti sad kažem nešto iz Biblije. Tako ga gledam, ja kažem: ajde, izvoli. On negde pročita na Facebooku nešto iz Biblije, pa da mi kaže. Ajde, reko, kaže, ja sa Biblijom legnem i ustanem, on ni vizualno ne zna Biblija kako izgleda. Kad je moja Voljana Miradije rekla da je u Bibliji pročitala da se podržava incest, odnosno incestuozne veze, ja sam se tada
upitala kakvu je Bibliju moja mi radije čitala. Ona je radila na Kosovu i tamo je bilo svakojake vojske i svakojakog sveta, neko joj tu Bibliju dao u ruke, ja za života nisam pročitala sve Biblije, čak mislim da i pravoslavna Biblija je ipak pisana samo od ljudi i verovatno kroz vreme kao pokvaren telefon, znate kako, ljudi pišu rukom, pa sad ja ako prepisujem odavde, pa pišem ovde, nešto može i da omanem ili pogrešim. Sve to treba shvatiti sa jednom dozom moderacije. Naravno, u pravoslavnoj Bibliji nema incesta, niti se incest podržava, ali 90% od pravoslavaca, ja mislim da nisu pročitali Bibliju, odnosno njihovo pravoslavlje završava otprilike da se neki ovoliki krst ovako stavi u neki džip, da se on mantra ili neki ovoliki na grudi, po mogućnosti od neko teško zlato, da je ovoliki i lanac i otprilike tu završava. Crno nam se piše, braćo, ali neću o tome sada. Ovu knjigu, ova je knjiga na makedonskom izdanju, na makedonski jezik, pardon. Inače, objavila je moja divna i voljena izdavačka kuća, Mladinska knjiga. Knjiga se zove Religijivo svetot. Vi ne morate da znate, mislim, kako da vam kažem, a da ne budem gruba, ajde, neću, oćuteću. Znači, dovoljno je barem malo nešto da pročitate o islamu, da malo nešto pročitate o pravoslavlju i da nešto malo pročitate o katolicizmu. Ne može da ne znate šta znači prvi među jednakima, a ste se deklarirali za pravoslavca. Ne može, ne znam kako da vam kažem. Ne može da vam je prvi komšija musliman, a vi ne znate ni vizualno kako izgleda Koran i onda mi pričate da u Koranu stoji ovo da se ubija, da se podhranjuje. Mislim, ljudi. Mislim, zato smo i na ovo deređa. Od toliko eksperta, ljudi najviše vole da govore i da pričaju kao da su eksperti o stvarima koji nemaju pojma. I nešto pročeprkaju po internetu, pa mislim, kupujte knjige, ne znam kako, nemate para za knjige, idite u biblioteke. Ne znate ništa, mnogo je poštenije, kažete, nikada čuo nisam. Nemam pojma šta su arapski brojevi, a ne da opterećeni smo arapskim brojevima, to nekih Vučić skine. Mislim, ljudi, aman zaman. Ko je otvorio? Ste vi pročitali Kuran? Pa kažete, ko su islamisti, ko, ne znam, šta je Al-Qaeda, šta je ISIS? Pa dajte ljudi, bre. Svi eksperti za sve, zato smo ovde pred ponorom. Ne može da se ne zna šta je cigan, šta je Rom, da li vređa nekoga, da kako kažeš, da ja 100 puta treba da pomislim da ako kažem cigane, da ću nekoga da uvredim. Ako kažem makedonski, ako upotrebim makedonsku reč u srpsku emisiju, da li je kršim pravila? Pa mi se toliko držimo, ljudi, do forme, što nama suština ode po vodu. Da li ste vi svesni toga? Po svim pitanjima. Toliko smo postali prazni formalisti. Ova forma, ovo sme, ovo ne sme, da, ja sam imala u jednoj knjižari u Melbourneu, sam vidjela tu lampu i rekoh, znači lampa je bila think out of the box, odnosno razmišljaj, nadvor od kutije, zamislimo da je ovo kutija i sad ti probaj da misliš van kutije. Mojoj baki Danici nije trebalo brdo knjiga da misli van kutije. Mi smo postali nesposobni da mislimo van kutije. Mi smo postali nesposobni da kažemo ne znam, što je mnogo poštenije, nikad čuo. Hoćeš li nešto više da mi kažeš o tome? A gde si ti to pročitao? Odakle to znaš i tako dalje, nego da od straha da ne ispadnemo smešni ili da nešto ne znamo,
da na dugačko i na široko tresemo zimzelene. Ajde da ovu eru zimzelena nekako privršimo. Hvala vam. Prelazimo na sljedeću rubriku, poštovani gledalci, a to je rubrika humor. Ne znam da li da plačem, da li da se smejem, da li je to za smejanje ili je za plakanje. Ako u Hitlerovoj Nemačkoj je bilo dizajniranih zvezda, možda ih je bilo, ne znam, nigde nisam našla takav podatak, ja nisam istoričar. Evo sada imamo, čekajte, da li ću da uspem, debilizam sa dizajnom, odnosno bar da se zna u koje pleme pripadate. Čekajte, da se vidim. Mislim da se ovako vidim. Ono što je meni, ja ne znam da li je ovo smešno, evo zamislite da ovako vodim emisiju. Što mi je moja divna prijateljica Jo iz Melburna rekla. A što je mnogo slično mojoj prirodi. Jo je inače rođena na isti dan kao i moja ćerka, 30. novembra, kao i devojčica koja je sada sa mnom u tehnici i koja sprema ovu emisiju, a zove se Melisa. Znači, Jo mi je rekla da kad god je stavljala masku, osjećala je da ljudi ne mogu da vide da li se ona smeje. Osim što, evo, nosim je pola minuta i već mi ona stvara problem u disanju. Ja sam čovek koji puši od svoje 21. godine, od kako sam rodila moju ćerku. Ovo ne, kad ide u rubriku humor, imate maske sa potpisom. Ovo sam dobila pre nego što sam ušla u pozorište, tad nisam znala šta da kažem, evo sad znam, pa sad ja ne znam da ćete vi ovo da stavite u rubriku na drugoj strani Politikinog zabavnika, verovali ili ne, da li je ovo zaštita, glupoća, debilizam, odsustvo zdrave pameti, strah, nešto peto, deseto, nešto što meni jasno nije, recite vi meni. Da li je ovo humor ili nije? Sad sam se setila da ima još nešto što bi htela da dodam u rubriku humor, ali to će da ostane za sljedeću emisiju. Do sljedeće emisije Komparativa razmišljajte šta ovo znači. Hvala vam. Ova emisija ima malo više iskušenja i za mene kao za voditelja, a i za ovo naše medeno lepo studio, ali kad su veća iskušenja i veći izazovi, onda je i ljudski podvig da se na njih odupre ili da im izađe u susret malo veći. Elem, prelazimo na dečiji kutak ili srpski jezik za decu. Ja danas nisam spremila ni jednu knjigu, jesam, zaboravila sam ovo, majko moja mila, sad se setih. Dobro. Dragi moji prijatelji, kad sam je videla kod mog bratučeda Zorana i kod njegove Pepi i njihove Mihaele, samo kliknuh. Ja ovu knjigu naravno imam. Ovo je knjiga sa kojom sam ja porasla. Ovo je 1000 zašto 1000 zato iz antologijske beogradske kuće izdavačke Vuk Karadžić. To je iz 1984. godine.
I evo sad kako je to izgledalo ako ste iole malo otvarali ovu knjigu, ako vam nije bila tipa dajte mi 1 metar crvenih i još 1 metar zelenih da mi se slažu sa regalom. Ako ste po neku knjižicu i kupovali da bi je otvorili, onda bi znali malo od malo taj sadržaj, ili ako ste tu knjigu čitali svojoj deci. Kaže, ljudsko telo, živi svet oko nas, zemlja i njena prostranstva, stazama bez kraja, svet u malom, snaga i moć, graditelj u čoveku, pišem, pišeš, reč dve o modi, jelu, nekim malim stvarima, u zdravom telu zdrav duh i hajde da se zabavljamo. Danas nećemo stići da nešto pročitamo iz ove knjige. Ostavit ću je za sledeću nedelju. Ove sam knjige jedva dovukla, neke nosim iz Skoplja, a putovanje mi je pravo Indiana Jones, da dođem od Skoplja do Kumanova i to je neka posebna priča, ne moram sada da vam je ispričam. Ne želim se uopšte, pola Kumanova putuje i koristi javni prevoz i to decenijama, pa sad kad mogu oni, mogu i ja. Ja ne znam da li sam vam ovu knjigu preporučila ili sam istu preporučila u nekih od svojih videa koje sam snimala i okačivala ih na svom Facebook profilu. Kad je počela pandemija, ja već nisam znala šta da radim sa sobom, a htedoh da nešto konstruktivno radim. Koliko je to bilo konstruktivno ili nije, to je drugo neko pitanje, ali sam neke knjige koje sam smatrala da su dragocene preporučivala, bar od onoga što mi je bilo pri ruci, kako vam svakoj emisiji ponavljam, taj najveći deo moje decenijski gomilene biblioteke, gde se revnosno kupovalo, a i drugi su mi dosta poklanjali. Najviše sam knjigu u životu dobila od mog pokojnog oca i od moje Snježane Sremić, moje voljene prijateljice i starije sestrice iz Zagreba. Ovo mi je knjiga koju sam ja 7. juna 2017. dobila od Marijen i Max. Marijenče je moja prva po sestrima. Stigle u Kumanovo. Inače, ovo je knjiga koja se zove People. Evo je ovako. Ovo je jedna od prvih knjiga koje je Marijen poklonila mojoj ćerci. Mnogo sam se bojala kad sam završavala priču sa njenim ocem da ne nestanu, pa sam probala neke od knjiga koje ona dobila od mojih prijatelja, prijateljica, od mog oca, od moje posestrime Marijen, od Simona, da ih pokupim jer sam znala kako se orvelovski prekrojava prošlost i da će te knjige prosto nestati. Ova knjiga u međuvremenu ne znam gde je nestala, ali sam dobila ponovno kopiju, što znači da ista može i danas da se nađe posle 20 i kusur godina. Ono u stvari govori o lepoti različitosti. Ja sam imala jedna knjiga, čini mi se, znači da vam kažem, da, zvala se S decom oko sveta, u te silne godine kad mi nismo godinama mrdnu išle nigde, jedno leto, drugo, treće, peto, nema kraja, mi nigde, pa nigde, pa nigde, pa nigde, i nigde ne idemo, i nigde ne idemo. I onda smo, ovakve knjižice su nam bile naša mogućnost da putujemo mislima, da volimo crnce, iako Tijana crnca očima videla nije, da volimo tamo neke žute u Japanu. Ta druga knjiga koju sam ja non stop čitala i prepročitavala i mnogo smo pričali i ta imala i neki interaktivni deo, pa ako hoće da roditelji i deca zajedno nešto prave, zvala se Sa decom
oko sveta. To je bilo izdanje, čini mi se, Kreativni centar iz Beograda. To je jedna dragocena, skupocena knjiga. Vi možete da sedite kao roditelji i da kmekate što imate malo para, to je jedan put. Da kmekate što je država takva kakva jeste, da se žalite na proklatu vam sudbinu, što niste rođeni u Americi ili u Francuskoj, već u jednoj nesrećnoj Srbiji, pa vam jedan nesrećnik kao Vučić premijer ili ko već god da je, ili u Makedoniji, to su likovi koji se menjaju, političari potpuno su nebitni, to su minorni likovi, ili možete ma gde god bili, u selu, u planinu, u neko malo zabito mesto gde nema nijedan kulturni događaj, da nešto po tom pitanju sami uradite. Uvek može okolina, roditelji, background, kilaža, ne znam šta, fizički izgled, bubuljice, krivi nos, retka kosica ili šta god već, da nam bude alibi za neki emocionalni ili profesionalni neuspeh. A može da nam bude i neka odskočna daska. Sve zavisi od toga iz kog ugla, iz koje perspektive gledate neke stvari. Tu bi završila današnju rubriku Dečiji kutak, srpski jezik za decu. Ostatak knjiga ostavljamo za sledeći put. Hvala vam. Prelazimo, poštovani gledalci, na moju zadnju rubriku za danas. To je Kumanovske priče. Rekla sam vam da ću u svakoj narednoj emisiji da vam ponešto donesem i pokažem što se ljudskim rukama radi, bilo da je to ovde u Kumanovu, u Skoplju ili u nekom drugom gradu Makedonije. Ako negde vidim nešto što mi se dopada, ove sam lejke videla prošle nedelje, tad nisam imala para da ih kupim, sada sam uzela jednu, nadam se da ću da uzmem još nekoliko i da ih nekome poklonim. Meni se ova posebno sviđa, ja volim kad su ptice motiv na jedan ili drugi način. Ovde je ptica u kafezu, ovo je lejka koja je napravljena dekupaž tehnikom. Ovakve lejke mene podsjeća na moju voljenu topanu i na moju bakadanicu. Podsjeća me i na Indiju gde sam u pola kofi vode mogla da se istuširam i polijem vodom i da budem čistija nego u Melbourneu. I u Indiji je bilo više čistih, u Kašmiru govorim sada, čistih ljudi nego po srednjoj klasi u Melbourneu, a to je neki drugi moabet. Znači, ovo su vam lejke koje možete naći u cvećari ili maloj radnici za cveće i poklončiće, koja se zove Merci i čini mi se da se nalazi negde preko puta Garnizona. To je jedna mali dućančić. Ja sam nekoliko veoma interesantnih stvari našla. Tu ćemo da završimo današnju rubriku Kumanovski muabeti. Hvala vam. Poštovani gledalci našeg i vašeg komparativa, evo me u Kumanovu na jednom koncertu, malo specifičnom. Ja ne znam da li je kamerman uspeo da uhvati neki kadar. Ja sam prvi put u pozorištu od proglaska ove takozvane epidemije. Moj stav znate po pitanju globalne pandemije. Malo sam bila zatečena. Prvo me uhvatio šok u smislu da je premalo ljudi došlo da podrži ovaj koncert i ovaj humanitarni koncert i da dam prilog za Kosovo, a onda sam shvatila da su mesta proređena. Bila sam previše uzbuđena, a i koncert me sam poneo. Prvi put u životu slušam kosovske božure, ne znam da ste vi do sada imali priliku, ako niste, ne mogu da vam opišem šta ste večeras propustili. Dobroveče za najmlađeg božura, brzo ćemo završiti, koji zeva. Ovo je ko? Dobroveče, dobro vam Bog dao, ovo je Marija, ja sam njena mama Jelena. Velika mi je čast što sam večeras bila
deo. Malo sam i morala da izađem da se saberem, par puta sam se rasplakala. Kako sam razumela, prepolavljeni ste jer su neki od vas postali mladi roditelji. Vi ste se ipak odvažili pa ste porodično napravili čast i došli u Skoplje i u Kumanovo. Dobrodošli. Bolje vas našli, pa mi smo najstariji pa smo se i odvažili. A ostale su manje bebe, pa eto još malo sa majkama pa ćemo i sa njima zajedno nastupati. Dobro. Ovaj mali grm koji je zevao na sceni, ja sam je primetila dok je mama pevala. Deca su samo deca, to oni su možda najbliže Bogu. Njihov kanal do božanskog je čist, nije zagađen kao što je nas. Ne boje se ljudi, ne boje se dodira, ne boje se komunikacije. Očigledno da smo mi odrasli negde malo pobacili. Šta mislite, šta imate da kažete gledateljima ili za publiku ili bilo šta što smatrate da je važno, što vas ja sada možda i ne mogu pitati jer sam previše uzbuđena. Pa nama je najvažnije da ste vi došli i za nas je ovo veliki broj. Mi nismo prvi put u Kumanovu i ne nastupamo prvi put ovde, ali s obzirom kakva je epidemiološka situacija, za nas je ovo i više od očekivanog. I usput smo imali i nekih iskušenja i nekih, ali moramo da pohvalimo same organizatore. Humanitarnu organizaciju Fondacija Delije i organizaciju iz Skoplja Spona, koji su se odvažili na ovakav korak, jer realno ko bi ovo uradio u ovakvoj situaciji, ali eto, da se ne zaboravimo ni u ovo vreme. Pa vidite, na nama je da nekako malo više po meni uključimo zdravu logiku i da nas se na neka iskušenja tako olako ne skliznemo. Ako su kore od banane, da ne bude na prvu koru da smo svi napravili špagu, nekako da malo više svoju ljubav i prema Bogu i veru i u ljude i u Boga podhranjujemo u sam život, da ne podhranjujemo vlastite strahove. Ljudi su se od straha uplašili, po svojim kućama zatvorili, ne idu na liturgije, nekako kao da nam manjka vera. Možda je ovo test i za nas pravoslavce da veru u Boga i veru u sam život, pa i veru u ljude pokažemo u praksi. Pa dobro, svaki dan je test. Sada da čujemo i ovo kumu od Jelene koja je i vodila večerašnji koncert. Po mojim rečima i po rečima ovih napolju gostiju bilo je previše emocija i nekako čak i mene koja nemam nikakvu vezu sa Kosovom. Vi znate, moj tata Beograđanin, ja sam na Kosovu samo jedno bila. Izvoli, dođi pred kamerom da u jednom kadru i u jednom cugu sve uradimo. Dobroveče i velika mi je čast što sam bila ne samo profesionalno, nego i privatno na ovom koncertu. Imate nešto u glasu, imate nešto u dikciji, imate nešto, možda zato što govorite iz srca, to nisu floskule, ja sam nekako umorna od ljudi koji prazno pravoslavlje propovedaju, a dela i manjkaju, nekako mi se beži glavom bez obzira. Umete da govorite iz srca i to ljudi sa srcem osete. Hvala vam na takvim rečima. U stvari, govor srca je najčistiji govor i on je govor koji se najviše razume. I tu nema nerazumevanja kakav god da je jezik u pitanju. I putujući po različitim zemljama sveta, na primjer u zapadnim zemljama, u Rusiju, Belorusiju, koliko god smo mogli da svoj repertoar prilagodimo jeziku zemlje u kojoj nastupamo, veći deo repertoara nam je bio na srpskom jeziku, na maternjem, kao i pesme koje smo pevali su takođe bile na srpskom jeziku. Nemoguće je prevesti na drugi jezik takve pesme, naročito nastavnika Garila. Ja vas sada prekidam jer sam se setila razgovora s jednim mojim drugom koji je imao devojku iz Izraela i on je puštao neke srpske pesme i kaže: žena ne razume ni jednu srpsku reč, a sluša i plače. Izgleda da su vibracije ili energije ili emocije taj neki univerzalni esperanto, jezik ljubavi, ne trebaju za to prevodioci, ne treba za to neki jezik, to se prosto osjeća. To se osjeća i mi smo to doživljavali kasnije na tim koncertima gde smo videli da nam ljudi prilaze i grle nas i plaču i shvatili smo da tada u stvari jezici ne postoje i da je jedina komunikacija među ljudima
iskren i čist zov srca koji se oseti. Meni zameraju što ja plačam, ja sam ipak jedno vreme živela u manastiru, znam da su mi sve monahinje zavidele, suze od Boga nisu slučajno date, oni ponekad govore više nego reči, sad ću da vas pozdravim, da se odjevim, hvala vam još jednom, utoplili i ugreli ste ovo moje iskasapljeno srce. Hvala na čistim, najčistim suzama. Ajde. I tako divno intervju. Hvala. Dok smo se, poštovani gledalci, malo dogovarali na kom jeziku da progovorimo, ono što svima kažem, govorite iz srca, jezici jesu važni, ali da ne bude fokus na njima. Meni moj otac nikada nije rekao, on je uvek govorio sa mnom na srpskom, ali sam imala punu slobodu kako ću da mu se obratim i da razgovaram sa njim. To i kažem svojim gostima, kako osjećaju, kako im je najzgodnije, tako nek pričaju, bitno je da nam progovore iz srca. U ovom delu, večerašnjem koncertu, bio je jedan mali blok sa muzičarima iz Kumanova, pa reč dve ko je još bio sa nama. Zdravo i predstavi se ovoj publici TV Plus iz emisije Komparativ. Drago mi je, ja sam Jovan Cvetković od Kumanova. Студирам джаз музика на универзитетот во Штип, на Музичката академија. И вечер имавме две точки заедно со Иван. Вечер имавме две точки каде што свиревме наши македонски песни со одредени преработки и мислам дека на луѓето им се допадна тоа што го изведовме. И ме драго што има вакви комунитарни настани што се случуваат во нашиот град, а и пошироко се надевам. Je li ovo prvi put da nastupaš zajedno sa kosovskim božurima ili si imao i prethodnih iskustva? Да, ovo je прв пат да настапувам со нив и драго ми е, тие се баш супер, имаат многу преработени песни и ми е драго што сум дел од нив. Pa dobro, na kraju dana, ja mislim, muzičari kao i svi ljudi koji se bave umetnošću, da, mogu da se spoje kad je muzika u pitanju, ali pre svega da bi do dobre spojke došlo, treba da su ljudi dobri ljudi. Да, така е, имате право. E pa ja se nadam da ćemo, ako ne uz kosovske božure, možda prisustvovati nekom od tvojih solo koncerta u nekom od narednih meseci. Vreme za koncerte, ono što sam uspela da vidim je da su ljudi željni, da ja znam po sebi, ja sam porasla na koncertima, na izložbama, na književnim večerima, prosto taj socijalni deo je veoma po meni važan za ljude. Koncerti se ne gledaju na YouTube-u i ne kući ispred monitora, ima nešto što je živa interakcija između muzičara i publike, ko je to ikada osetio, tu energiju, tu sinergiju, on zna o čemu govorim. Šta ti misliš o tome? Секако дека е така, пошто не може да ги замениме концертите во живо и таа комуникација со публика е многу по-добра кога се вака се случува, но поради ситуацијата сме приморани да имаме тие какви мерки се воведуваат, но секако дека мислам дека концертите ќе се полека, но ќе дојдат да се представуваат. Ja se nadam da će se koncerti vratiti, iako neke stvari govore, i neki ljudi govore da ako ovako nastave stvari, koncerti, sportski događaji, teniski mečevi, fudbali i sve ostalo što podrazumeva nekakvo zajedničko javno okupljanje, da će postati prošlost kao što je prošlost bilo javanje konja po ulicama. To je nekada bio deo naših života, sada već o tome samo znamo na filmovima, da se mi malo potrudimo i zasučemo rukave da koncerte i utakmice vratimo gradu. Јас се надевам дека тоа ќе се случува, бидејќи секако луѓето сакаат да слушаат квалитетна музика и во центрите за култура и во другите објекти каде што е возможно за тоа. И тоа е. Dobro, do sledećeg koncerta želim ti mnogo uspeha u radu i daj Bože da ih bude što više. Hvala vi vas. Ajde. Hvala, svako dobro. Poštovani gledaoci, evo privršavamo još ovaj prilog. Do sledećeg viđenja želim vam svako dobro. Prijetno. Nebo gledam, prolaze vekovi, sećanja davnih jedini lekovi. Kod kada krenu
ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Večni plamen u našim srcima, kosovskog boja ostaje istina. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Oprosti Bože sve naše grehove, junaštvom daruj kćeri i sinove. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Poštovani gledalci, ja opet ne znam koliko će ova emisija da traje. Malo mi je izazov veći da uključujem štompericu i da merim vreme. Trudim se da traje što kraće, da ima što više sadržaja. Trudim se da vam mnogo od toga što ne čujete na drugim ekranima imate mogućnost da čujete tu. Ne na jedno mesto i na jednom. Ja ipak dolazim iz porodice, moj brat u Parizu 20 godina nema televizor, ovaj drugi u Australiji, mislim da oko 10 godina također nema televizor. Ja sam neko ko veoma retko i veoma malo uključuje televiziju. Ne treba nešto da mi zuji da bi mi pravilo nekakvo si društvo. Društvo može mi pravi mesec ili ptice na terasi ili cveće, a ne i televizor. Voljela bih da se sa ovom emisijom vrati, ako je to iole moguće, bar mrvicu, bar granulicu, neki sjaj ako uključi televizor, neko ko je ponavljao ugasi televizor, uključi mozak, uključi i pogleda ovu emisiju, to će za mene biti veći kompliment i veća nagrada od svih hvalospeva, a moj trud da danas u ovakvo, da kažem, malo poljuljano zdravstveno stanje odradim ovu emisiju za vas, biti jedna potvrda da je moj napor vredeo do zadnjeg atoma snage. Do sljedećeg izdanja našeg i vašeg komparativa, dragi moji ko-kreatori, braćo i sestre, pozdravljam vas, želim vam mnogo zdravlje i da, mnogo kiselnika. Ostanite mi dobro.